Stigao mi je ulični. Stigao je ulični. Gladan. Vidite kakav je. Pogledajte kakav je. Gladan i dašao je. Sad sam slučajno izašao. Krenuo. Kad on vidite. Njame, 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 njame. Neka mu je prijatno. Vidite kako je, kako mi je u lošem stanju. Čak ni cigajdar neće da ga dira. Ni cigajder neće da ga dira, koji drema tamo u njegovoj ordinaciji, ali neće da ga dira jer je jako, jako loše stanje. Vidite, pogledajte u kakvom je stanje ovaj pas. Molim vas, vidite, vidite to. Katastrofa. Katastrofa, katastrofa. Očajno stanje. Sad ćemo mu dati, imam salame. Vidim da jede granula cigajnerove, ali nije on jedini koji dođe da pojede ovdje. Morate razumjeti, zima je, hladno je. Oni osete gdje ima da se pojede i normalno mora se preživjeti. Očajno traže šta ima. Ovdje ima uvek granula. Uvijek ima granula za pse. Tako da nema problem. Sad ću probati, on je plašljiv sigurno. Da mu dam i salame da jete. Odi kuće, dođi. Odi, odi, dođi, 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 dođi. Odi, dođi, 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 dođi. Dođi kuće, dođi, dođi. Sad ćemo, odi. Odi kuće, dođi. Kako je on gladan i zadovoljan. Sad će on polako da se povuče. Sad će onda se povuče i on ode polako, vidite. Pa prijatno ti bilo. Prijatno ti bilo. Eto, vidite. Meni je sada mnogo lakše, mnogo se bolje osjećam, zato što znam šta sam uradio i znam šta znači ovo za njega. Ovaj obrok po ovoj zimi, po ovoj hladnoći, to je ono što znači mnogo, mnogo cickama. Verujte mi, mnogo i cickama i kucama. A moje cicke, se bude, tu je došao i panter, i ovaj, i onaj gore, i onaj drema. Ovdje meć, panter je tu. Tu je panter koji je došao do svog obroka. Tire šerina, druga šerina, ovaj na još jedna šerina jaka. Još jedna šerina jaka, moja drema, žuća drema. Sad ćemo mi njima da damo, sad ćemo da im damo polako. Pošla je bijela sa perugama. Došla je ona. Ona vidi tu salamiške. Vidi salamiške. Ona zna da dođe ovdje. Dok ovaj panter. Ovaj panter. On voli da bude oprezan. On voli da bude jako, jako oprezan. Onaj gore pas. On jede svoj obrok. Drago mi je. On jede svoj obrok u vrlo lošem stanju i ovo će mu mnogo, mnogo značiti da bukvalno preživi. Tako ove cicke, ove jake cicke, one su tu, one su mnogo jake, gore mi dremaju u kutiji, vrlo, vrlo jake članovi na čelu sa žućom, na čelu sa jakim žućom, a ovim cickama
prijatno, prijatno, prijatno. Prijatno, prijatno, ima tu još da im se da, polako. Evo ga, i panter je uhvaćen. I panter crni. Je mnogo, mnogo oprezan. Vidite kako je ova oprezna bijele. Vidite je ova bijela oprezna, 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 oprezna. Ona je u tandemu sa onim panterom, to. Sa onim panterom jakim. Ona je uzela obrok. Pojela je. Ima tu još neki cicki, ima tu još neki cicki. Ima tu još neki jaki, jaki cicki. Koje se tu motaju, koje su izuzetno jake, izuzetno jake. Prijatno, prijatno. To vam je to, ljudi. Prijatno. Šta da vam kažem, zapratite, pratite. One ovdje imaju hranu. Tu je taj strašni, strašni žuča koji te vijema. Vi zapratite, lajkujte, subscribeujte. Mnogo znači za kanal, mnogo mi znači. I to je to. Pozdrav. Pozdrav za sve vas iz Snežnog Valjeva. Vidimo se, čujemo se. Zdravo, zdravo.